kao i uvek i danas smo vam spremili nekoliko life hakova, to jest trikova koji će vam olakšati život. Koristit ću samo plastične flaše i pokazati vam neke kreativne ideje. Moram da vam se izvinim na ovakvom glasu, nos mi je skroz zapušen zbog alergije, ali mislim da je bolje da pričam nego da stavljam titel ispod. Ok, za prvi life hack će vam trebati bušilica ili neka igla. Znači sve što je potrebno jeste da izbušite što više rupica na ovom čepu. Nakon toga isecite vrh flaše, čep vratite na nju i sipajte vodu. Ovo je improvizovani sistem za navodnjavanje, to jest zalivanje. Kada flašu ubacite u zemlju, biljke će samo uzimati onoliko vode koliko joj je potrebno. Prelazimo na drugi life hack. Opet je tu bušilica, vi možete koristiti i neki drugi alat, potrebno je samo da izbušite 20 rupica na vrhu flaše. Mislim da vam je sad jasno šta pravimo, pa hajde da testiramo taj tuš od najobičnije flaše. Kada otvorite ovo crevo, ovaj delić vam neće trebati. Ubacite ga u čep koji ste prethodno izbušili i možete ga vratiti na flašu. Da ne bi curila voda, tuš možete oblepiti selotejp trakom. I kao što vidite, ovaj life hack je uspešan. A sada jedna ideja da uštedite prostor kada sušite vaše sudove. Uzmite neku veću flašu, isecite vrh i dno i makazama presecite na pola. Ovo će biti kao neki držač za šoljice ili čaše. Možete ga koristiti kada su sudovi oprani, pa kako bi se lakše iscedili, a opet može da posluži kao držač šoljica na nekoj polici ili nekom drugom mestu. U ovu plastiku mogu da stanu 4 ili 5 šoljica, najbolja stvar je što nema šanse da se prevrne. Ako imate dvorište, ovaj lifehack će vam se možda dopasti jer pravimo česmu od flaše i najobičnijeg šprica. Moramo da isečemo ovaj mali delić. I da napravimo nešto ovako. Na vrhu čepa također izbušite rupu. I špricu bacite unutra. Sve šupljine morate da popunite toplim lepkom. Kada je to gotovo, napunit ćemo flašu i čep ćemo vratiti na nju. Ovaj sistem jednostavno funkcioniše. Kada pritisnete špric, voda teče. Kada ga pustite, on se vraća na dno i zaustavlja vodu. Evo je ovde i skica i ovakvu improvizovanu česmu možete okačiti na neko mesto u dvorištu. Flašu također možete iskoristiti i da zaštitite sadnice u bašti. Znači, isecite ovaj vrh flaše. Još bolje ako imate one flaše od 5 litara i samo poklopite vaše sadnice. Nadam se da vam se dopao video klip, a vi ne propustite sutrašnji koji izlazi u 1 sat popodne. Pravit ćemo nešto nevjerovatno od kartona. Pozdrav!